Ako okrenu neke na klet, kaže, vidi otkad ti živeš, kad su ikad oni pomrli, pa šta bi, nisam ja i ukopala, Bog mi tako dao da živem, pa šta bi. Znaš kako mi rekao jedan djed, evo ja ću ako reći, da kaže, sve što me više ono govori, kada ćeš umriti, kada ćeš umriti, ja ću sve duže živjeti. E tako ti ja rekao, ovo da što je bilo mi komotaka, i ona vazbo više puta, da kad naniješ gunuću te uvodu, a rekao, ne mreš ti mene ukliti, ja još više onda... On... Da popiješ sok, pita, govori. Ajde, eto me s ovim gospodinom. Mašala, mašala. Ko ti ovako uređuje ovo? Ko uređuje svako malo sin, malo mater, malo sin, malo šta. Sino najviše. Jesi ovo ti u komšije sve kupila? Nisam, bo dobro jesam, ali ja tako, imate vrijedne komšije tamo, Boga i sa rasadom. Ima Boga. Selam Ali. Aleikum selam. Ja sam Šadi. Ja sam Habiba. Habiba? Vrban. Vrban. A rodom sam iz Gurića gore, no samo preko Vrbasa gore. A zanimljivo je prezime Vrban, Vrbas. Vrban. Ja, kao da ima veze sa Vrbasom. Kao... Oni su iz vojske, doselim sve kar ovde i tako da sam i ja ovde se pripitomila, imala još dvije sestre ovde. Da. I tako da smo mi se onaj, jedna za drugom došle i sad sam ostala ja sama, one su sve pomrle, sad samo ja sjedim. Prije koliko ste došli ovdje? Pa Boga mi ima, eto bilo mi je 60 i, ne, 26 godina, sad mi je eto, koliko je, 70 i 8 godina. Znači prije 60 godina? Ja. Prije 50, pardon. Ja, to ne znam. Ja se zabroja. Ja, eto, ne znam, kad ne znam. Onaj, a čovjek mi je umro, eto, imam jednog sina u Sarajevu, ima jedan sa mnom, imam čer jednu u Austriji, jedna mi je dolu u Bugojnu. Da. I ja tako imam troje praunučade, imam unučade jednog, koliko je, šestara, sedma. Mašala, mašala. Ja. Hoće biti bijelih pčela uskoro? Pa ne znam, eto, ne bi trebalo još. Ajde, onda zasto, pa ćemo kahu. Hoćemo, zato. Nemojte se zahmeti sa kahom. Evo, ajde, ja sam bila dana. Popili smo kotovke. Popili smo kod... Kod njega, ja? Da. Snimili smo... Opre sto, malo vamo gore. Snimili smo i najstariju vašu konu u selu. Ja, onaj najstarija, da, dobro. Naj... Dobro, onaj, ma eto, gonimo se nekako skupa sve. Da. Ja sam danas vidio vas sa onim štapom, znači. Ja. A opet je red da pitam kako zdravi. Pa eto, hvala Bogu što tiče svega, sam me sad ova noga izdala. Ona me najviše u kolnu bole i skoro išla malo doktoru, kad on viće, pjeriš ima kod koje ću, rekao, dobi ja pjersat, još noge nadijemo da ja to sad radim i pjeriš. U koljenu, jel? Ja u koljenu. Da. Sam. Pa nećete, jel? Pa nisam, eto sad, gonit ću dok mogu, kad ne mognem, bit će reda nešto. Bit će reda nešto. Je tako. Boga mi nam se koluha vrijeme. Sin mi je stajao u ovo pola kuće, pa je on otišao sad u Sarajevo, mi je tamo sin. I eto, čer, to bit će sad sutra, prekstra maturska, jo ima čije sina uženio, djeda mi sin postao. Da, pa to mora neko, ja. Ako su napravili Habibe prane jenu, onda neko mora biti djed. Ja. Ili nena. Odvogao bi ovdje što je sad Fadel, rahmetli, što je njegov plastenik, on je njega odvoo tamo u Sarajevo. I eto, hvala Bogu, dobro je se skućio i on tamo fino. Da. I eto, sama, evo, najgore što ne imamo nigdje nikoga po selu, samo vodiko je dite, hoda i ništa više. A, ovako ovih
Nana, kona. Ma slava, nema, evo te ni kona, nide, nema staro. Nešto pomrlo, nešto u kući, nešto onaj, slabo ima išta, ali eto. Da? Omladine pogotovo, to nam je najgore što omladine nema. Jel, eto, nestaje? Nestaje, Boga mi, nema. Ništa. Sve manje i manje. Diko je dijete ovako leta, sad malo kad doje iz škole. A rekao ste, jel vam sin je s vama? Jes mi se ja, taj najmlađi mi sin sa mnom je, pa on je to ima djece, mlada mu radi i gore u Vakfu, to ona je sad na poslu, treba sad dojde, a on je otišao u drugu smjenu. Ja mu govorila, rekao, ima, sad sam se upoznala sa Sadinom, on viće, nema Sadin, ma ima, rekao, ba, tada... Šadi, Šadi. Šadin. Da. Ali eto, ja... nema N na kraju, nema N. Ja kažem, ima, viće, nema. Ma rekao, viće, pa mu je hodao, rekao je da dođe. A zaglavi? Dok malo tamo sa rasadom, dok malo sa njenom. Pa ja malo s njenom. Pa malo, i Boga mi rekao, naljutit će mi se Habiba, rekao, načeka se žena. Pa ja si Boga meni, hvala ti kad se posjeti da dođeš. Kad kažem, sin mi je tamo u to pola kuće staju. Ali eto nema, sad je tjeće, još ova studen kiša slabo, kako u mene ovdje budi lepota. Sve ovo stignete održavati. Pa šta ću, to mi je sad penzionerski malo. Nešto plive, nešto, jučer sam ovo staro pokopala, porezala, sad ću sad novo drugo sadit. Eto, to o tome se borimo. A dok nije bilo penzionerski, kako su išli dani? Imali smo mi, Boga me, onda i posla i radilo se i zemlja, imali ljubu tamo i ja i radili. Čovjek mi bio živ, on je radio i kosili i svašta. Imali i krava, ima, ali nema, viš ne, sad nema krave, se viš ne, nema i ko držati, ne držimo i jedno garaže sad. O, pa ti još držiš, ali ti nema u mene, ja govorim za se. Pa ili u tebi u mene, hvala Bome. Nema, kako kažu? Ja znam u svoje same, ja kažem da smo mogli i mi smo imali, Boga mi, po dvije krave i onaj sve. I čili mi se tkali, prijeli i... Imao ručnih radova, je li ostao koji u životu? Ima, Boga, mene mi dva potkaućom gore, onaj, se metla i potkauć, žava mi zapalit, a znaš kako sam svim fiči. Pa nemoj, čekaj, mogu oni, kakav miraz kome? Ma neće to nikom. Neće više, ma neće, ja. Boga mi, ja to davala čer, jedna mi je ova, što mi je u uljicu, pa je ona sad otišla u, tamo je u, Boga, pomogu, u Austriji. Ja. Ma neće sad niko, ima u njej prostor gore po jednoj sobi. Ja da imam, rekao, veliki soba, ja bi sebi to jednu bosansku sobu napravila, ali nema. Složila lijepo. Bi Boga mi, ali nema. U jednom sobi sin spava, u ovoj drugoj ja i malo ne tjage se natrpa i nema se. Ne natrpaj, kusim. Aj, sjedi, iznićemo kafu, malo, šta si stio tu? Nećemo, sad je pilo kod mene. Pa neka mi, neće biti isto. Pa ne, budemo ako hoće ja. Hoće, hoće. Šta će, nećem, da dođe u toliko vako. Ja. Da mora. Zato sam se ja i sa štruvo rekao jedna dosta. Pa ja. Ako sa zakovanja, sve će nam otići. Ma, super. Sad ja spomenu, ali me nisi možda čula, rekao šta je ovo, rekao nešto se kuhljaš ovo vrijeme, nije. Vrijeme, pomako ima 2-3 dana, ali eto, ne na nigde, ono, ne, u nas nema kiše kada dozgar na nigde, samo kad vako iz Radušu ovu dolem gore. A, znači, ovdje. Znate vi ove svoje ovdje, ja, evo, kako ide? Ja, a tamo nigde, ona ide tamo povrbu. Obiđe ovo ovdje. Tamo obiđe. Kakva su ljeta ovdje, su toplija, hladnija? Nemoj meni, neću ti jeva. Nema pive, Boga. Pa neću, pa nemoj, neću, nek nema, neću, neću. Pa neću. Pa neću. Aj, kisalo. Pa neću. Aj, kaj si sjeto, da kajde. Nema rasala, da ima rasala, valja bi ti rasu. Ne bi. Habiba, kada si se udala, došla ovdje, svekar je znači bio, je li bila svekrva? Bila mi svekrva i svekar i jednog divara, evo njegova je sad ovo kuća ovdje. Pa njima je bila zamoku i da se ožene toga sina što sam ja došla za njega. Da. On bio nije vojske služio, pa sam ja došla. Ja sam bila mala i on je otišao u vojsku, ali ja i doveli me onako da im baš bila im da im da im se izmeti. Izmeti, bravo, pošao sam reći izmeti. Sve krvam bila stara, sve kar i on je star. I tako da smo onaj sestra mi jedna bila i vama gore na Vojkosjana kuća im se vidio. Jedna ovdje odmah iza više ove
tvoje ovdje, a tamo su bili preko. I ona mi dojde, ona i svekrva mi dojde, toj sestri. Kaže, hajde ti, ona govori svoje sestri da ona dojde za moga Rašida. A ja on bio mlad, bi mome, ja bila 6 godina starija. I tako, Boga mi ta sudbina i nisam ga mislila da je momak ni ništa, kad su došli ja sam začinila. Ja čelim nastavila, nisam ga započela kad, ja sam to ostavila i u mene gor sam mater bila. Aha. Da je to nisam mislila kome ću ga ostaviti, ni takva sudbina, ja uvijek rekla da ima sudbine. Jeste oživjeli u zajednici? Jesmo, jesmo. I onda u kući dole pošli praviti. U nas ovdje radnici bili, prije vam sa šuma stikla i u nas ovdje na spratu radnici bili. I tako to para šta bi god sveci mi u tu kuću lažili. I eto onda oni, ta odaše taj diver treba u vojsku, oni odu dole da mogu dobivati onaj, tu pomoć nikako. I tako je to, svašta je bilo, ali eto, hvala Bogu, dobro. Živ čovjek, kažu, sve predura. Sve pridavera, jes Boga. Jeste, jeste. Jeste. Kako je se promijenilo ono danas? Jesu drugačije, evo, i ti si svekrva. Možemo mi na ti, je li tako? Ma sigurno. Jel se promijenila vremena? Sve se promijenilo, sve. Nema prvo, ne, poštuje se stariji. Nema, poštuje, ima u nekoga opet, ali slabo. Onda nema ti sad, niko ne pita. Onda nema ti, šta ja znam, kutko hoće, nako iđe i to se radi i tako, ali drugčije, sve Boga mi nikdo sad. Prije se kaže, sve moralo pitat. Sve se pitala. Iako je svekar živ, svekar je glava porodice, mora sve se pitat. Ja nisam svekra pitala, la rahmetelja. Jedan sam ovdje došla, taj mi je čovjek bio mlad. Ja kad bi reci, hoću mater ići. Kaže, nemoj mene pitat, pitaj majki. I kako sam došla, nje sam pitala i Allah rahmetelje, i eto, rastali smo se i umrli smo, ona je se uvijek pitala. Glava kuće je bila? Uvijek. Znači? Uvijek. Nisam smila materi otići, što tiče smila sam, ali imala sam poštenje, ja sam nju uvijek pitala. Poštovanje, ja. Znači da se pita. A nije mi nikad ne branila, ali nisam nikad otišla bez pitanja. Da. I tako se to divaralo, tkalo se, prejelo se. Poštivalo se, izrađivalo se. Mi je došlo ovdje, kad svekar mi je došao u kuće, je bilo, kako na njem bilo? Rahmo. Rahmo i Hilmo. I Hamid. Ah, i Hamid. Upola kuće su oni došli, ovdje je bilo u njih upola kuće. Diver mi tamo bio upola kuće u vojskoj. I oni su tamo sve prodali, dojde mi diver, taj mi svekar ovdje. I odmah poći mi. Pola, odmah su oni popola pravili kuće. Da. Da je se odmah i to nisu htjeli rastajati, oni su napravili, tako smo. A kada si došla, je li bilo drugačije nego prije udaje, je li život tvojoj porodici sa roditeljima bio drugačiji nego sa svekrom i svekrvom? Ili je to slično bilo? Znači, ja sam imala gore samo, kad sam se udala, mater sama bila. Dobro. Brat mi je, Allah rahmetelj, rano poginuo, otac mi nije poginuo, umro je u naravnoj smrti. Za Hadžilanski bajram, mi se spremali da im idemo, meni dojde habar, kaže, umro ti brat. I to niti je volovo, niti ništa. I tako, ona, mislim, morali se zaradi sebi dinar pa da imaš. Ko kad mi otac nije nigdje radio. Ja sam morala sebi uvijek istirati dinar pa da ja to... Kako se to... Kako istira dinar? Zemlja, stoka, jel? Od zemlje, od poljoprivrede, odiđeš, pošumi, tražiš, sabereš trave, pehamber, što je se prija zvalo. Da. Čili me onda kasnije iskivala. Svi tu onaj sabirali pa bi mi sastavi pa orali. Ma svakako je to biš, nek nema ni noga vata, ali brata bilo je poštivanje drugčije. Jesi imala onaj stan? Jesam, jesam. U kući? Jesam. Za čilime? Jesam i za čilime i za ponjeve. Oni ponjeve. Drugačiji mora biti, jel? Pa ima ono što ima brdo. To se vidio, ne ide sigurno. Vidjela sam ja kad sam ono ne ide prikazila. Da, snimamo, hodamo, evo, ja, pa se i upozna i otkrije. Ja. Imali smo mi. Ali moram biti iskren, sve teže naći, neš mi zamjeriti kada kažem nenu, sve mi je teže naći nenu koja je to radila. Znači, jes to prije bilo, ali nije svako imao kući. Vi kad hodate i one kad zivaju sve, ona jedna preda vunu, ono vrtena,
E, rekao, moje, nema, šta sam i ja, šta jel, sam sakiva. I, ne znam kako ima, zamala, maram on zamatala gore, onu prijelu. Ima besima, si muža. Ne znam, i ona prijede, rekao, šta sam i ja tako oprala, naravno, pa onda imala kasnije onu prijelu, na onaj, se nam prijelu. Ja. Nogom, ono, što... nisam nogom, neka rukom, ne, ja. Ja, rukom. Ja, ja. Aha. A, svaš. Prijeluca. Ja, joj, pa... Da li bi ova omladna mogla živjeti taj život? Ma nije bi, neće bolo, neće niko sam ja ni mogla, ne mogla, neće. Kad bi im se sad oduzela struja i telefon i internet? Ništa to, ja pe ne bi. Šta bi bilo s nas? Ne bi, Boga mi. Ja znam, eto, ne ležem ti, ne digla se ako ti svega, ali išta, mi bi ovako lampu obisi prema sobom i po tri nas zajme nako da tkamo. Prome lampi tkaj onaj cilme. I to ona petrolika, pretpostavljam. Pa i po lampa ono ja. Cilindar što ima, ja. Pa nalije se ono, ulje, jel? Ono gaza djela. Gaz, da. Ja. I to smo mi tkali, a ja sama zamislim ovako, rekao, gledaj ti sad lepote, svjetla gore, televizor radi. Tata brada se gleda. Tata brada se gleda. A neće, rekao, sad niko ni da tka, ni da preda, ni samo ono što reknu žene vako i ono. Šamaraju. Pa evo, da samo jedno kažem. Eto, kod mene je unuka bila, nema dva dana. I nema, samo daje telefon idem da ona... Nemoj. Ona, ako si ti pila, nemoj, pila. Neće, popit ćemo mi svi. Da ona bar će u telefon, to ti je to. To je. I glavna. I ništa drugo. I nema, kaže, ako si uzeo telefon, samo se zapraće i gotovo. Smak svijeta. Odna. Ali ja kada... Hajde, evo kada, hajde! Hajde, ona izni izbola, hajde! Haha, biba. Pa ja mislio, vi nešto grilate. Ti, Hamdija. Rekao ti, Hamdija, rekao da niste, hajde budem. Hajde, sjedite tu i dolje, ja svi s vama gorišću. Ne, Boguć, molim se, ja sajdi. Boga mi je Habiba zali. Šta ti žao? Zali je, zali. Boga mi je rekao zali. Pa zali je, šta se nisam ni ja još, bane. Zabacite. Habiba je ovdje, dobro. Ona je samo preko Vrbasa tamo došla u dolaz. Iz Rasnice. Uspjela mi je već tu ma ja. Spričati. A kamo je onaj čugelj? Gdje je čugelj? Štap? Keva. Ja mislim šećar, ono se... A ne, kako... A ne znam kako zovete ovdje to. Keva, evo. Keva. Evo da čujem i to sad. Je. Nisam to čuo da sad. To je ona se zove Keva. Aha, je. Dobro moram da znam. Moram ja bišća, pa ovdje hoda, sam kad pođem ako strmu, najgori mi ne da mi noge savijeti. Vidio sam danas, zato i pitam, rekao da... Da pošla njemu ligat, nije pio. Nemo, nek Ramdova, dobro. Pričaj ti za šta. Pa si sija, pa eto. Nemo, je bogat. Nemo, je hvala. Pa nemo, bogat, pio sam. Ti se napio. Da ja, pio sam ovo, mislim si mogu biti fikre i tako. Pričaj ti za šta. Može, ne, ja uvijek, kogod želi bujrum ovaj, da se priključit, uvijek je dobrodošlo. Uzeć, nije problem, uzao sam jedno oblat, ukrao sam ti. Kako zovete vi? Oblat. E, dobro, to nam je zajedno. Oblanda, da. Kada je to sudbine, gledaj da je ti jednaj. Jesi vidla? Ja neki dan napravila, hajde ako neko dojde. I sad gona i ovih bajram nije još udolozila. I kad ti neko doje nemaš ništa, ano ja na palitanku ne volim, vela. Teko idem na napraviti. A šta je tebe danas, ja nisam uspio pitati, šta tebe navede danas da prošetaš u onom trenutku? Tila sam ja pošla ono Janomo, hoće i ona ići nekome doktoru iz Sarajeva. Da. Iđe Merko pita da je pitam onaj... Kad će ići, kad je, treba doći nije neki doktor, Nazir. A onih žure na odrše grasad. Jeno, ja sam samo na mostu stala, onda Kanović odrš mi grasad. I zato sam se odmah vratila. Jesi vidjela, znači, to opet moja nafaka? Jes. Da ja budem u tom trenutku tu. Ja, eto, taka sudbina. I da i ti taka izađeš. Taka sudbina. Ja pitam te komšu, reku, kako nam je, reku, selo, ko ne znam ništa o selu.
Prvi te put doći? Prvi puta u životu je meni u vakufu ovdje, pardon, u gornjem vakufu, prvi puta mi u životu, znači, vaša sela, znači nikad nijedna nisam ni blizu bio. I rekao, imao rekao ih ovako nena, djedova, bračnih parova, starih. A kaže, ima, znaš, ali nije to toliko. Ide, a biva sa štapom. A rekao, ono je, kaže, kona. A bio sam prvo kostrin, jel? Nije išao na plastenik tamo. Prvo sam bio tamo na rasadama. Aha. Da, plastenik. A ja sam me pedručala i sam se jadam, on ode na posao, hoće u drugu smjenu, nije bio odšao. Ti rekao, zaključaj da je donezirio da vidim s čim ona onaj, noge svoje masira i nju noge boli. A jučer išlo u Sarajevo i treba kad je neki doktor doći, pa će on ići. Kad mi rekao, budete ići na Hadar i mene da iđem i ja s vama. I zato sam ja bila pošla tamo. I on vidi, ja došao mi sadit grah. A ja rekao, ba, ja vam pošla, vidio da ste sad igra. No sad se vratili, kakar je. Da, a to je znači ona ekipa što je prošla ovako zajedno dole. Otišli su niz put. Njih petero, koliko je bilo. Nije, oni su išli sa onom frezom. Oni su tamo išli frezom. A to, a njima si pošla? Ja. Da, otišli su da rade. Otišli su tamo s frezom, da ćeš njima otišao tamo, tamo si imao šta snime. Tamo u tole se vidi i Vakuf, i Visrca, i Trvi, tamo Hrasnica i... Evo, ja ću snimiti, znači da ne ispadne da lažem, znači ja ponudio, oni odbili. Ja. Ja ponudio, rekao ćemo snimati, nemoj bogati. Nije problem, evo. Jesu ovako kad je taj svijet izvršen. Pa džamija lijepa naša sređena. Što kažu, ponuđeni ko počašće. Ja da nije, ne znam ili je zaključio, malo bi unišli. Malo je tam, ja mislim, srida danas, da on nije ovdje da je zaključio. Lijepa je, znači džamija, jel i bila tu stara džamija? Bila je ovdje ka jedna kuća. Onda gore, on jedan umo stavio i oni su prodali, on je prodao ovdje kuću, otišao je gore, a uzeli oni kao za Mejtefa. To je bio stari Mejtef. I onda se eto to tako dan po dan i sračunaju da mi džami nešto napravi. A i to je nekada prije 50 Hvala. Godina, ja. Jel? Tako nešto, da, ja. Ne, ono što je to kako... Ne. Rekao nam je iskad tu dovu tamo nađu. Ja ću habiba jednu. Jer ja danas ako budem igdje popio dvije, ja sam gotov. A nije malehne, vidiš ja malu i zato zula djezmu. Ali jedna po jedna malehna i... Ne ide popit, ne ide na popit. Ništa, hvala ti. Ne, sad ili džanju. Sali! Aha, ma nije, crida je on zaključao. Hvala ti, evo moram reći i na kahvi, na kolačima, aj, Nure, na razgovoru. Hodi, evo došao jedan Čiko da te snimi, hodi. Kako ste? Hodi. Nemoj lava dirat dok spava. Nije, on je razgovora, ništa izađe, onda viće, strina, što radiš? Šta ti reko radiš, kad je kopam kompire? Hodi vamo. Čije su mace? Ah, ne znam, nisu cvačije, pa im se jad uzima hranu, pa Ivo namjećio. Nemere, jel? Poređene su ona, pa su u jednu kuću idu, sve vidim. Ma i ja, to su te dole hambine, i onda se jad im namjećio, pa im on uzme hranu, pa im meće ta... Je, voli on. Da. Bitno je to. Sidi na osputu zbog ga, pomogu. Sidi ga na sudinu. Ne iskiraj se, uvodi se, ne vidiš i... Dobre. Vela, havle, pa sidi, mama. Vela, havle, hađije. Nego, hoćemo li šta ako poručiti, evo, mlađima? Ili starijima, ili evo generaciji, da se ne stide kamere i da... Moje generacije nema, to je sve pomrlo. Samo ti ja to ostala, baš kao na drvo sjena. Ako okrenu nekad na klet, kaže, vidi otkad ti živeš, kad su ikad oni pomrli, pa šta bi, nisam ja i ukopala. Bog mi tako dao da živim, pa šta? Znaš kako mi je rekao jedan djed, evo ja ću ako reći, da kaže sve što me više ono govore, kad ćeš umrijeti, kad ćeš umrijeti, ja ću sve duže živjeti. E tako ti ja reknem, ovo voda što je bila preko potoka i ona ovako više puta, kad naniješ gunut te u vodu, a rekao ne mereš ti mene uklijeti, ja još više onda bolje rasta. Jest, onda kaže da dadne ba i Allah, kaže tu nekog, ono kao, evo ti još. Još živi. A nema ono šta se stidi, govori, hajde! Hajde si ja tu udaka. Uzmi, što bi rekao mene kolega, govore hiljadu jezika. Jest, hvala. Ja što dajem, to je halal. Alhamdulillah, hvala. Pa i ja. Ja ferim. Zadovoljno. Svaka čast. Ne mere se insan što se fali, ali stvarno halal bilo ovdje, kad šta je se god radilo, ovdje je uvijek bio.
Ma je, fino, uvijek fina familija, komplet. Uvijek Isko bio ovdje za njim stola, bilo pošlo dani, bilo radnici dok su radili, bilo, eto, ne zna i on. On dođe u nekoliko oni u Austriju, ali vidi, onaj, stvarno mi, sestra što mi je bila, eto, i u nju, sve živi spominje ovdje što je bilo. Ma ja mislim, baš tri sestre su nja bila ovdje u Dolci. Da. Ja, jedna mi je vamo gore, gore bila, jedna je ovdje. Ona je iza neku, sad i ona ostajala, neđali. Onda je on sestra mi stavila. A evo, znači čovjek iz Austrije da ga pitam samo ovako za ja kraj. Ja sam dati. Ne. Znamo, evo svi šta sam mislio, znači poti ja. Nego. Ima li ovakve auje u Austriji? Ovako ne, sređene? Malo. Gledaj što su uređene, ovi grmovi. Ovo je sve priroda, ovo sve. Bez... A ručni rado je svidio ovih sve. Kugla i ovih piramida. Sve priroda se ruke ali, rade. Taka je bila i njezna familija bila, i svekario, i svekrva. U svekorne pogotovo, bili da. Su uvijek lijepi. Đurđini, oni, kadife, tako je uvijek da. U ovoj javljenju, uvijek. E, vidiš, uvijek. To sam pitanje imao na umu na vratima i dok smo ono, prebaci smo ovdje. Ne znam, je svekru bilo ime Salih. Po tvoj šadrvan, ja zaboravim. Je li se prenosilo šta ono znanje sa svekrve na snahu? Pa da. Jer često puta mi kažu, ja nisam ništa znao dok se nisam udala. Jesko, hoće slušat. Dobro. A? Da, sada, aj sad nagovori nekoga da te posluša, pođi bolj posluši. Ja pitan svašta, jel? Ja. Aj, nećemo da. Boga mi. Nećemo da. Ja sam evo ostarila, a i sada nešto mogu primit. Od mlađi, kad vidim nešto da valja, ja to primim. A ti sad ne imaš tako me reći, kaže šta ću ti reći. Ne, da, odmah kaže usta zatvori, jel? E. Bolje ništa ne govori. Bolje ništa ne govori, hajde. Ne ništa. Hajde Salih, još jednu kahu. Nemoj pogledati, hvala. Dosta, alhamdulillah. Ništa je ovako. Sva najbolje. Hvala Šadi. Ja, Hanume imaju prednost, ali ipak domaćica nam je glavna, ovdje Habiba, zato sam je ostavio za kraj. Habiba, hvala ti, evo. Hvala. Na kahvi, na soku, na kolačima, jed, na lijepim sudbine, riječima. Sudbinak. Sudbina, daj još jedno pa nek uzme Stalingrad. Ajde, ne možu svrtiti. Pa, evo, svjedokom sam, znači, ako Salih uskoči šećer. Ne, mre, on je naviku svaćam, bo on ti je uvijek po terenu i on svaćam naviknuti i slatko. I na sladak život. I na sladak život i šta će. E, svaka čast. Iba, hvala ti, nemoj šta hater. Neću, Boga, nemojte ni vi. Eto, tako da postala mi... Sina, to mi je Sarajevo, Ivo ga ovdje i tamo u Austriji zeta i čer i u Bugojnu zeta i čer imam i unučad, eto da nikog ne zaboravim, svu familiju, da budemo zdravi i živi, ako kog zaboravim da oproste. Tako je najbolje generalno, bez imena. Bez imena, ja. Da. Jer nabroji 11 unučad i ostane ono jedno pa se naljuti. Ja, ne vjeraš ti sve onaj... A eto, preunčad još ne znaju dobro, ali imamo ni dvoje uzlatke, imam Canada, sad ono malo, mašno, što ima napred. Preunučad. Ništa, Habiba, ja tebi želim puno zdravlja, sreće, to koljeno da, ako već nećeš doktor, onda sam od sebe ozdravi. Ma, pa tako, sad će raditi, sad ću privijet, mala, Boga mi nijesim. Komšo ti je predlagao i gavez, čuo sam. Ja imam unog neđada sad, bila sam ja tamo pošla, po neko će sad graći. Čuo sam da je predlagao ti da stavljaš i gave iz ja. Sve. Pa Bože moj, evo, proba. Ode nati jedan kolač, ode vam. Ode, evo ga. Ode. Ode vam. Neće vam kad je ko ne poznat. Ode vam. Koji je stvor, ali što je to razumno, što je to čusto, ni to ono pada, ni to ono leta. Ono leta uvijek, ali nikad ne pada, ni... Uspomeni.